recimo ako su pritvorenici Piroćanci, sad pitam praktične stvari, i dođu ovde na saslušanje, da li majka, otac, brat, neko može na minut da ih vidi? Pa generalno ako je tu neko, dozvoli se, to je vrlo malo, naročito je nezgodno kad je u pitanju zadržavanje policijsko. Znači oni po rešenju policije se zadrže i onda ih policija vozi u Niš. Onda recimo sud zakaže suđenje za sutra ili preko sutra, prvo saslušanje, oni se dovoze u Pirot. Pa ako se ponovo odredi pritvor, oni se ponovo vraćaju za Niš. I ovaj, u razgovoru sa, da kažem, policijskim službenicima i tako dalje, ali policija čekamo, se nije oglašavala, ne znam. Pa ne znam, oni ljudi isto im prave probleme. Da. Znači, organizuju ljudstvo koje će da ode, recimo nekad odu, sam skoro imao, otišli su u dva noću, a sutra su morali da idu da dovezu čoveka u 12 ili 1 popodne. Tako da, vrlo, vrlo komplikovano i dobro, baš... Dobro, ako je 48 sati, oni su tu, ako... Ne, nema više... Ni to? Pa nema, 48 sati ide u Niš. U Niš? Da. U Niš. Sve ide u Niš sad. I policijsko zadržavanje i dobro, pritvor, jasno. Smatrate, dosta toga je što je bilo opštinsko, prešlo u okružno, pa je iz okružnog prešlo nekako tamo regionalno. Mi smo izgubili mnoge institucije na ovakav način. Je li bilo do grada da malo podigne glas? Pa, znate šta sad ću da vam kažem? U našoj zemlji obično je priča treba da imaš čoveka, tako kako vi Piroćanci kažemo. Da. Ja sad čujem razno razne komentare, da kao nismo imali čoveka koji bi u Beogradu, nemam pojma, izdejstvovao poslanik ili ne znam već kog i tako dalje. Ja mislim da stvorimo jedno društvo gde ti neće ti trebati čovek, ni za doktora, ni za neku instituciju. Nego istina i pravda. I institucije treba da funkcionišu. Institucije treba da funkcionišu. E sad, na vašem primjeru, recimo, ajde sad da napravim jednu digresiju, kad smo došli, znači, povrnik za informacije kaže, jeste, treba da se objavi, ali ne možemo da izvršimo tu kaznu. Isto, ne znam, sad je skoro bilo identičan slučaj gde je povrnik za informacije naložio javnom preduzeću nešto da objavi, da. Ono nije, i onda povrnik kaže, ne mogu da ga izvršim. E sad, ako mi treba da pređemo na jedno društvo gde za sve ti treba čovek, pa sad nismo imali čoveka u Beogradu, ne znam da kaže, pa valjda ti ljudi u ministarstvu znaju, ne treba neko dođe da im kaže o čemu se radi. Za ljude, profesionalce, dovoljno su bila dva dopisa tužilaštva i višeg suda. Slao je, ajde da ih pomenem, Zoran Manić kaže da je slao. Jeste. Da, Beogradu. Da. Sonja Nešić jeste, mi je rekao da je slala Mišu. Ona je vrlo bila energična, zato što tužilaštvo sprovodi te istražne radnje i oni su, da kažem, više pogođeni time i ona je, da kažem, možda na neki način bila i malo agilnija, ali opet kažem, to su stvari koje su vrlo proste za razumevanje za ljude koji se time bave. Ja sam Sonju zvao, međutim, zauzete. Vaše kolege, gde su vaše kolege? Jednom, sećam se, ranije je trebalo nešto se organizuje i došlo samo nekoliko njih. Pa kao u celom, celom društvu sve neka letargija zahvatila. Konkretno u Pirotskoj advokaturi, što bi rekli, došlo je do smene generacije. Kada vam kažem posle Tome Tošića, koji je čovjek u penziji, ja imam najduži staž u advokaturi. Što bi rekli, doajen. Opet se ne osjećam toliko starim i tako dalje. Došli su mlađi ljudi, mlađi kolege, mislim da baš nisu možda shvatili šta ovo znači. Da, shvatit ću. Da, a sa druge strane ipak je ovo stvar koju treba da uradi ministarstvo. Da. Još jednu stvar sjetio sam se, kad sam razgovarao s Adam Vasićem, on mi je rekao još poodavno, kad je počela ova priča, da navodno postoji negde lokacija da se zida zatvor naš. Moguće je, to bi pre bila pritvorska jedinica. Pa dobro, ja ga zovem zatvor, se ne razumem u te stvari, ili ne želim, ovako mi zatvor kraće zvuči. Pritvorska jedinica, mnogo dugo. Da, ali
verovatno ima, pretpostavljam, i ja sad ne znam u tom građanskom smislu, mislim i da to ne bi bilo toliko problem i da se napravi, samo treba volja. Ja verujem da bi grad dao mesto... Pa on je pomenuo to. Recimo, ja pretpostavljam sad, recimo, pogledajte samo koliko je Kastana, koliki je onaj prostor. Da. Tamo. Da. Verovatno to može se isparceliše i tako dalje. Znači, ja verujem da bi bilo volje od strane grada da se to uradi. Siguran sam. Ovo postoji 120 godina. Da. Postoji, tako je. Ja spričam, znači, sad tu, sem ekonomskih razloga, kažu da je bilo dosta nebezbedno. Vidite, ovde su prostorije katastra, odozgore, prozori, popodne, recimo, ljudi mogu da uđu i tako dalje. Sve je to tačno, ali opet kažem, bilo je načina da se to bude dok se ne napravi nešto novo. Jednostavno, kao bajpas da se napravi. Dobro, hvala vam lepo. Evo, mi smo održali opelo zatvoru. Kraj, da. Tačka na i. Tačka na i.